Ja se deremo na Žižu. Ja branim Žižu, branim njene godine danas, sutra. Doživit ću njene godine, brate, ne daj Bože da mi se ovo desi, da se uzdere, tako nam je ljepka. No dobro, niko ne. Sve sam ja prijavila i sad je da jao što si elegantna. Pa baš si. Dobro, ali Žiži ne pogotovo, brat. Niki je da me zameni. Niki je, on kaže može. Jer što je manje, znaš ono. Ne. Pa smetam vam, jadni vi. Ja vas shvatam. Ne, meni ne smetam. Danas ti toliko... primjena na to, da te oni nerviraju. Zašto si se primila to? Gospodja Žiža, ja imam babu naših godina. Ko ti mi to dopustio? Sama sebi sam dala za slobodu. Pa baš nisi trebala, ne liči na tebe. Dobro, onda se duboko izvinjavam, nikada više. Imam izvinjenje. Duboko se izvinjavam. Nikada više ti neću skrenuti pažnju na nervozan način zbog toga što ti sa tom zrelošću i sa tim mentalnim sklopom ne možeš da shvatiš i da razlučiš šta je istina, a šta je laž. Pa do istina se teško dođe. Pa 10 njih ti dođe i 10 njih ti kaže različitu stvar. Da. Na sebi svojstven način. Kakvu procenu ti izvršiš onda? A radi se o tebi. A radi se o tebi. O tebi se radi. Uđi